С овим видео нашу смуклу. Pozdrav ljudi, dobrodošli u najnoviji klip. Danas istražujemo ukletu kuću. Treba da nađem neke USB, vidi se sve u uvodu i ajde da krenemo. Stigao sam kod da napuštenu kuću i sada vreme je da i vidimo da istražimo sve što ima u njemu. U kuću to jest. Ajde ljudi, ušao sam u kuću i vreme je da nađem gdje je to USB. Ajde. Ljudi, mislim da sam ga našao, ne znam da li je ovo. Ovo je samo početak, uzmi USB i vidi šta ima u njemu. Ili vrijeme da uzmem USB, samo da li ima neko ono da ne me napadne. Znači ovo je samo početak. Inače evo USB da vidite. Ne se plašim i ovo što ne uzmi ću ga. I da vidimo drugo šta će se desiti i sada idemo doma da vidimo šta ima u njemu. Ćao. Ljudi, sada idem doma da vidim šta ima u njemu u ovo USB i javit ću vam kada ću stigniti doma. Ćao. Stavio sam ga u USB, sada evo što mi iskočilo. Otvori ako smiješ, otvori me. Anonimni. I sada vidimo što znači. Prvo ćemo otvoriti ovo prvo. Ajde sada vidimo. Šta je ovo, bog te mazal, vampir. Dobro. Neki vampir imamo sada, ne znam zašto vampir. Ovo to je sada, ovo je žena, ne znam zašto se slikala, dobro nešto šminku neka stavi ako može. Anonimni. Ovo ne znam šta je. Da li je anonimno žensko ili muško, istinu. 3, 2, anonimno žensko, delno. Ljudi, to je klip ako vam se svidjelo, ostavite like i subscribe. Mi se gledamo u naredni klip. Ćao.